Gasi sam. Zato što sam provjela. Ajde, ti da ne možeš da dugoš. Ajmo da ti pomognem. Ajde. Još jednom, bravo! E, bravo. Šta da poručite nama mlađima sad? Kako mi da živimo? Kako vi da živite? Da bome. Da. A da tako dugo trajemo ko vi? Da živite sretnjem. Dobro. Sreće je najveće bogatstvo. Lepo. Proživjela sam lepo. Ko znaješ. Išli smo, išli, vodili me svuda. Nije mi lako, ali sam rešila samo što je sudbino. I hvala Bogu. Dobro sam prošla u životu svoje 103 godine. Ja ne mogu da se pokudim na nijedno. Da se pokudim na nekoga. Nemam pravo da se kudim kad nisu mi svi dragi. Nešto društvo... Jesi bila na moru? Jesam. Pričaj, na more, gde si još išla? U Rumuniju? I 15-20 godina u banji. U banju, to. U banji sam bila. I na moru sam prve godine išla snimaš. Ja kažem, nije za mene more. Ja sam mala reumu. Ja kažem, za mene nije more. Za mene je banja. I tako sam posle produžila da ide u banju i svake godine sam išla. Kad staja, znači i opet kažem da sam sretna što sam došla u Azanju. Evo, to je zato. Azanju u srcu. Azanju u srcu. Bravo, Agostino.